Trebala sam da ostavim Anđelan i ne mogu glasno da pričam jer sam u vozu. Ali dobrodošli svi u naš novi video i noći. Kao što možete vidite, ništa se ne vidi. A ja uskoro stižem pod nađem. Jedva čekam, vidim se da i sve ću vam objasniti šta će svi kako dešavati i šta trenutno radimo. Kada budem stigla i kada budem mogla malo bolje da vam pričam. Jer ovdje sad baš večer, pa mnogi su zaspali od uvoza, pa da ne viču mnogo. Svakako piše, mnogo je pisao da je zabranjeno da se telefonira. Tako da, ovo je slično. Pometam ljude dok odmaraju i uživaju u putu. Čujem se, lajkite ovaj video, gledajte se na kanal i mi krećemo. Pokažem šta ja imam stvari, imam kofe, imam ovu torbu, moju torbu, imam veliku torbu, to mi je dobro, neki chips, stvari, laptop. Imam ovo što mi je prepuno i nije mogla da mi stane, znači ništa. U kofer, jedan kofer je već kod Nađe. Stigla sam. I ne nosim lepo masku, strašno, ali na polju smo. Tačno je 0:00. Ne zamislite želju. Šalim se. Upravo sam stigla i nemam pojma gde mi je sestra, a jedno nosim ove stvari, znači natovarila sam se, kao, selim se kod Nađe. I posle dugo čekanja Nađe, s obzirom da nije krenula na vreme, konačno je stigla moja sestrica. Hi, hi. Koliko si ti crna, ja bijela? Evo stižemo kod Nađe kući, ja se stvarno izvinjavam na ovom mom izdanju. Ja sam prvo skinula masu, ja sam je nosila jer smo išle prevozom, zato što je kasno da ne bih hodale sami. Jako smo sreće što smo zajedno. Hoćemo da vam kažemo da ćemo svašta da vam snimamo, ja sam mnogo umorna. Isto. Nađe isto, ali ja, mi nismo spavali. Ne znam to da sam pričala, cijelu noć, sinoć nismo spavali, cijelu noć smo mi bili na poslu, tako da smo zaspali, izvini molite. Da vi to sve snimaš samo. Pa smo išli u hotel i spavali smo, pošto nam je isteklo smeštaj u kući, danas nam je bio zadnji dan i onda smo otišli u hotel, spavali smo malo u hotelu i onda me mama odvezla na stanicu. I onda je došla kod mene i sve će staviti kod mene. Kako sam to rekao, odvezla, odvezla mene. Mama me odvezla na stanicu. Da se vratim u moj... Ne znam šta pričam. Koliko sam umorna, mi prela sam ulicu, ovo pratiško. Ajde, čukaj sam od malo pre. Evo, stvarno, hoće od malo pre da mi pomogne. Ja i ne dam. Idemo kući, idemo kući, idemo kući. Evo, prije puta smo ovdje same. Da. Negde. A ne, bile smo u Srbiji. Da. Da. Svi ste ja crni ti. Da. Evo, otkad nisam dao moju tetažu, debešina koju nosi. Ej, ja moj bre nađem. Čekaj, vidite, vidite. Naši sister tetovaže. Beži kosicu. Beži, beži. Evo, nađena ruža. I moja ruža. Ljudi! Dve će. Inače, dve tegle su joj ispale. Ja ne znam, zanimljivo. Ja gledam i ćutim i ćutim i ona ćuti isto. Ja gledam i ne znam da li da kažem Nađa šta se tu radi, da krenem da se smijem i onda krećem da se smijem. Ne mogu, vidi, žao mi je. A ovo što se ovako čuje, ovaj Nađin ventilator koji se pokvario. Bogom ljubav! Dobla zimi, ne čutiš to! Stop, pusti! Ja kad bi snimala spot neče. Znaj! Sad samo ću nekom drugom.
ti! Ne očekuj ništa više od mene, ljubavi! Zdravo svima, danas je sutra. Danas je sutra, koja rečenica? Zagušila me malo. Jeste, jeste, ljubav! Uglavnom, htjela sam da kažem da smo ustale mi još odavno, ali tako malo volim. Odavno smo ustale, ali smo rešile malo da uživamo, da pričamo, da se grlimo. Dakle, na 4 sate. I sad ćemo da... Se spremamo da idemo na plažu. Da. Da završimo, a vidimo da nam pokažem, Nadja mi je kupila poklon. Čekaj, poklon. Sad Anđela padne unazad, onako. Hajde da pokažemo, daj. Vidite dlake, nema dlaka, ali baš je lepo, moja se pokidala. I Nadja imala istu, i mama ima istu! Kao naše ti to važi, a to smo više rekli. Slučaju da ste se možda pitali da li je Nadja raspakovala moj kofer. Naravno da ne. Naravno da nije. Evo mi je drugi i ove stvari i sve stvari i haos preveliki. Dobre, šta ćemo da radimo? Jel ga je dao što ti je kako prljavo, Nadja? To sam nevojala dobro radim. Bože, a što će vaš šaka ovdje, molim te? Što si radila to? Što se dogodilo? Nađa provjerava da li je to njena ruka. Moja? Pa jok, pa dobro, može si nešto. Bože! Isklasila sam se. Pa, ovo se spusti. Ja bih imala jednu molbu za tebe. Jel, možda mi nađeš kupaći moj? Ajde, izvadila sam bila, gdje mi jedan sreman ovdje da ne mogu da otvaram sve. Mislim da nije ovdje. Kako nam je ovaj vice papir ovdje u pozadini? Bože. Bože! Ja sam... Bože, Petra! Bože, ne! Ti sviđaš kao su da pune s čelep! Bože, Petra. Ja ću to opet ne zaslužiti da moje djece što da kažem, a mi smo papirili. Wow, you can really dance. Zašto? Gdje te žica s ove druge strane? Mama mi izvadila kad bi prala kupać. Zašto? Ispala joj u ovome, sad moram da izvadim iz druge strane. Pa neće da stoji isto. Pa da vidim da li će mi stoji isto. Ono što mi riješe. Mi riješe kod usa. Ja sam smestala malo, malo, recite mi da jesam, jecite mi, recite mi, recite mi. Znači sam zmržala. Hvala, jesam. Nađa, oblače se. Vruće mi se nekom izađe. Ja, ali ovdje dobro izgleda... Kako sam cijela dobro? Ovdje dobro izgleda svetlost. Ne, ovdje mi je bolje. Pa šta sad radiš? Oblači kupaći, idemo. Imam donji deo. A gornji? Gori ću gol. To je sva. E, ali stvarno ovdje kaži, ovdje na plaži svi, znači se sunčaju i kupaju bez gornjih deo. Tako je, vidiš si se. Nemoj da snimaš ovo, ovo sam trebala još pred 2 dana da skloniš. A mama će povode. To sam, to... To je još mama prostrela, priznaj. Ne, ja čim je ono tišta. Ajte da probam ja. Nisam probala to od kad sam bila malo, od kad smo imali zrašovani Texas takve. Meni to ne stoji. Meni jače stoji, da, prosim. I beo je, meni... Anđela, mogu da ti... Uradim jednu stvar. Ne, ne! Da! Nađa, pa ne stoji mi to ta... Nađa, ne lupaj, ne lupaj. Na, ovo ćeš ono praviš nego... Ali, Anđela, tvoja kosa je uvijek mnog... Ne! Ne! E, tako, tako. Ali na sredinu. E, tri puta lepša tako nego kad ovo uradiš, ovo uradiš. Ja to radim zato što mi smijete. Ovako stojiš? E, meni je tako, ti smijete tako mnogo lepa. Anđela, vidi ovo. Mnogo je lep taj volumen, samo spustiš. Wow, kako si lepa. Naravno, mama! Mnogo si, pa mnogo si lepša tako nego... Anđela, ne lupaj gluposti, ti nemaš stila, apsolutno. Nije to bilo da... Slušala, ti se cviće, si ga zavila nekad. Anđela, to je prolazno cviće kod ideala. Samo se osuš ja. Anđela, vidiš da je prezrelo. Nismo se ni slikali. Mi upravo idemo na plažu. Usto ćemo snimati jako zanimljive videe, tako da ukoliko jedva čekate,
isto koliko i mi, obavezno lajkujte ovaj video, komentarišite, prijavite se na naš kanal ukoliko još uvek niste prijavljeni, a mi vas volimo najviše na svijetu i vidimo se. Ćao! Bye.